Prvi zimski dan i temperatura oko nule nije sprečila Beograđane, ali ljubitelje pozorišta iz drugih gradova da dođu nekoliko sati pre otvaranja Balagajni i na vreme obezbede ulaznice za omiljenu predstavu. Kako kažu, čekanje im ne pada teško i sa zadovoljstvom očekuju predstave posle nove godine. Nadam se da ćemo uspeti danas da kupimo karte i to je to. Ja bih za jedno četiri predstave otprilike. Već sam odlučila šta ću, sad je pitanje da li će to biti kad ja dođem na red. Jako veliko interesovanje, što je jako dobro. Ovo je izuzetna prilika da dođemo do jeftinih karata i da pogledamo neke dobre predstave. Glumac Branislav Lečić ističe da mu je drago što u redovima za ulaznice vidi publiku svih generacija i dodaje da njegove kolege, kao i publika, nestrpljivo očekaju predstave koje će izvesti u januaru. Ljudi su jako raspoloženi da vide repertoar Jugoslovenskog dramskog i da iskoriste ovu mogućnost, a to je stvarno da dođu do jedinstvenog događaja i predstava koje su na glasu za male pare. I hvala Raiffeisen banci i generalno smatram da je pozorište posle 70 godina od prve premijere počastvovano ovakvim događajem, jer mi svi kad igramo na sceni, kad dođe ovakva publika, pošto smo imali jedan slučaj već, ako se sećate, pre, mi smo oduševljeni zbog toga što nam se u pozorište u sali pojave ljudi koji možda nisu bili nikad u pozorištu ili su bili jako retko. Blagajna će biti otvorena i vikendom od 10 do 20 časova za sve one koji prvog dana prodaje nisu došli do ulaznica. Sudeći po koloni koja se stvorila u ulici Kralja Milana, možemo već sada reći da će predstave u obe scene Jugoslovenskog dramskog pozorišta biti ispunjene do poslednjeg mesta.